I dobar dan i dobrodošli. Izvinjavamo se zbog malog kašnjenja. Želim da vam zahvalim što ste danas sa nama, kako roditelji i treneri uživo, tako i svi oni koji nas prate putem live linka YouTube-a Novak Đoković fondacije. Danas smo tradicionalno obeležili Međunarodni dan sporta ispred našeg strateškog programa koji je posvećen roditeljima dece u sportu pod nazivom Putem šampiona. Imamo poseban povod jer želimo da najavimo novo izdanje priručnika za roditelje u sportu. Posebna čast i zadovoljstvo mi je da vam najavim našu današnju gošću, koja je i naš stručni saradnik na programu. Ona je jedan od autora priručnika za roditelje i žena koja je svoju 30-godišnju karijeru posvetila razvoju mladih sportista svih kategorija i uzrasta. Objavila je preko 100 naučnih i stručnih radova, preko 10 knjiga. Možemo slobodno da kažemo da je ona svetski ekspert na polju sportske psihologije. Posebna čast i zadovoljstvo mi je da ugostimo večeras Ljubicu Bačanac. Dobar dan. Ljubice, hvala vam što ste sa nama. Hvala vama na pozivu. Naš drugi gost i panelista je više član našeg tima nego gost. Takođe, stručni saradnik na programu Putem šampiona, koji je u velikoj meri uticao na sadržaj i teme kojim smo se bavili kroz program. Čovek koji je svoju karijeru profesora na fakultetu dokazao i krunisao i u praksi kroz titule i odličija evropskih, svetskih i olimpijskih takmičenja. Trenirao je više od 6-7 reprezentacija različitih zemalja. Posebno je poznat po tome što ima veštinu pedagoškog i psihološkog pristupa sportistima sa kojima radi. Molim vas da pozdravite profesora doktora Miljana Grbovića. Već se uplašio nekog drugog. Šile, hvala što ste i danas sa nama. Uvek. Ljubice, da počnemo od toga kako ste došli na ideju da se napravi jedan ovakav priručnik. Je li to došlo iz potrebe, u praksi? Kako ste prepoznali potrebu? Pa prije nego što odgovorim na vaše pitanje, htjela bih da pozdravim cenjenu publiku, drage roditelje, trenere, koleginice, kolege i da izrazim svoje zadovoljstvo što ste tu i što možemo da razmijenimo neka iskustva. Zašto je došlo do izrade ovakvog priručnika? Prvo, radila sam preko 35 godina u Zavodu za sport i medicinu sporta Republike Srbije i u svojoj neposrednoj praksi susretala sam se sa različitim vidovima nasilja u sportu. Slobodno mogu da kažem u najširem obliku, počevši od onog emocionalnog nasilja do fizičkog nasilja, do zapostavljanja, zanemarivanja, seksualne zloupotreba i tako dalje. Nismo imali kome da se obratimo. U to vreme nije postojao ni Centar za zaštitu dece u sportu, ništa. Roditelji, kao roditelji, su želeli, i to stalno ponavljam, svako od njih čije se dete bavi sportom, da on uspije u sportu i da u sportu zaista da odrasta i da postigne najviše. Međutim, mnogi su pravili greške na tom putu i mnogi nisu svoju ulogu odigrali na pravi način. Znači, sportska praksa s jedne strane, onda smo napravili jedno istraživanje, imali smo sreće da je naš projekat 2008. godine odnosio se na oblike i stepen nasilja u sportu Srbije
I nakon rezultata takvog istraživanja shvatili smo da u sportu svi prave greške. Svi greše kad je u pitanju dečiji omladinski sport, pa i sport odraslih. Ali ajde da kažemo da sport odraslih vi imate već zrele osobe, ali kad su u pitanju deca, postupci roditelja i postupci trenera mogu da ostave nesagledive posljedice. I onda smo vidjeli da je mnogo nesportskog, ne fair play, zlostavljačkog ponašanja, prije svega od strane roditelja, a onda i nestručnog i pedagoškog rada od strane pedagoškog rada nestručnog od strane trenera. To je onda bio naš zadatak da na osnovu toga napišemo jedan priručnik za roditelje i da u tom priručniku odgovorimo na neka najčešće postavljanja pitanja i onako jednostavnim jezikom da bi svi mogli da razumiju i da shvate koje su njihove i uloge i odgovornosti. Dakle, eto, to je bio neposredan povod. Onda smo planirali da drugo naše angažovanje bude da napravimo priručnik za trenere. Pa smo se upustili u to i onda sam ja shvatila da je to ne može da bude na 40 strana, da je to toliko, ima potrebe da o svim aspektima vi tu nešto napišete, onda ispalo 200 strana i onda smo to nazvali psihološke osnove treniranja mladih sportista. Treća stvar koja je ostala nezavršena, moram priznati, to je trebalo da napravimo jedan priručnik za sportiste. Njima lično da se obratimo, da znaju koje su njihova obaveza, prava, dužnosti, šta mogu dobiti, kako da mogu reagovati i prepoznati neke anomalije koje se dešavaju u sportu. To nismo stigli da uradimo. Nadam se da ima mladih kolega koji će to da urade umjesto nas. Eto, to su bili neposredni razlozi, a sad bih samo da, koliko je prisutno to u sportu, samo 2 primjera. Ja sam, nažalost, spremila jednu vrstu predavanja, koja sad neće biti tu, ali da, jedan događaj koji me onako baš mnogo uzbudio i kao čovjeka i stručnjaka, jedna teniserka, upravo teniserka je bila i ja sam je dala jedan test takozvanih nedovršenih rečenica, ali koji sam modifikovala za upotrebu u sportu. Jedno pitanje je bilo samo kad bi moj tata, a ona je završila rečenicu, prestao da me tuče posle izgubljenog meča. Mislim, sad vam je jasno. A onda na jednom događaju jedan bio deca koja igraju fudbal, možda 12-13 godina su igrali nekakvu prijateljsku utakmicu, šta god, kako se god zvala liga u okolini Beograda. Završila se utakmica, dečak je došao kod svog oca i rekao, tata, idemo kući. A on se okrenuo ovako i rekao, nisam ja tvoj tata, više tvoj tata. Jer je bio nezadovoljan kako je dete igralo njegovim nastupom. Okrenuo se i otišao. Taj isti roditelj je došao kod mene, tražio da radim sa njegovim detetom, da bi on kao, eto, da malo obično vam dođe i kažu sve u redu, samo glavu da mu sredite. Sa takvom konstatacijom dođu. Onda sam ja tražila, pre nego što sam rekla hoću ili neću, da odem u porodicu. I otišla sam kući i porazgovarala sa mamom i ostalim, ima još jednog brata, ovaj se stariji izvukao, ovaj mlađi ostao i onda sam čula za to kako se on ponaša i rekla ne, mislim, očito je kome tu treba pomoći. A da li mislite da je moguće konkretno takve roditelje osvestiti? Ako pričamo o toj tamnoj strani sporta, pričamo i ne samo o tenisu, naravno, trudimo se da obuhvatimo sve sportove. Da li smatrate da su roditelji svesni te tamne strane i koje su njihove odgovornosti? Neki jesu, neki nisu, ali ja mislim da je edukacija i dobra informisanost ključ da se ljudi negde osveste i da uvide svoje greške. Ja sam imala sreće da je jedan od tih roditelja je potpuno promenio, kad smo mi porazgovarali, baš iz tenisa, potpuno promenio svoj način i pristup svom detetu, da bi posle 1 ili 2 došao sa onako sretnim izrazom lica. Ja sam isto bila presrećna i rekao, to je sad potpuno druga priča i sve ide drugačije i više nema potrebe za takvim rigoroznim odnosom, za takvim pritiskom. Jer mnogi misle da neće on ili neće ona, nisi se dovoljno zalagao, niko ne zna koliko je detetu stalo do
dobre igre, do dobrog rezultata. I onda, mislim, glupo je sad da objašnjavate. Ali mnogi se i osvijeste, što jeste i poruka i, kako bi rekla, i cilj ovakvih skupova, da ljudi prosto dođu, da se malo osvijeste i razmisle. Jeste da ja želim svom detetu najbolje, a da li to radim na najbolji način? Eto, to je. A verovatno i Miljan ima puno sličnih primjera, pa može da kaže. Znači ima nade. Ima. Zato smo i ovdje. I nije sve ni tako crno, nego smo se ovdje iskupili da bi pričali zbog čega nam je potrebno ovakav opšte razgovor, jer nažalost puno ima takvih primjera koji su, ajde da kažemo, izrazito naselje u svakom obliku, a koči nam u našoj želji da sport predstavimo i da djecu uvedemo u sport onako kako treba to da bude. Sigurno je da sve što roditelji žele da urade za svoju djecu, to je sa najboljom namerom. Kada ta namera preraste, kada se izgubi put i tako dalje, zašto se nešto dešava ovdje kod nas na jedan način, kod nekih drugih na drugi način, to je sad za neke šire razgovore i teme, ali da dodamo još i neke suprotne primjere, na primjer, ima i sjajnih primjera i edukacije i treba, zato ovo što ste rekli vi sada, upravo da treba da o tome pričamo, razgovaramo i da vidimo kako na neki način se rešimo tih stvari koje postoje, koje otežavaju svima. I roditeljima prave muku i uz najbolje želje. Oni su pod pritiskom, pritiskaju decu, pritiskaju trenere. U konfliktu smo jednom latentnom, stalnom, imamo problema. Ne možemo ujutru kad se sretnemo, uvek smo došli da razgovaramo zbog nečega ili da uživamo da pustimo decu da napreduju. Prvi motiv, zašto su deca došla u sport, kako su došla, na koji način i kako to da ide. Kako roditelji mogu da prevaziđu te neke njihove nejasnoće, pokazuje i vaš priručnik i ovi svi primjeri koji postoje, nažalost i negativni i pozitivni. Ja bih da ispričam jedan možda pozitivan primjer kako ga ko doživljava. Veliki mađarski trener, 80. godina najbolji trener sveta u gimnastici, njegov sin je bio u istom klubu. Mali je bio olimpijski kandidat Mađarske i tako dalje. I trener je bio najstariji trener u tom klubu, trener bivše reprezentacije i koji je trenirao njegovog oca. I jedan dan je njegov otac, znači najbolji trener sveta tog trenutka, došao u klub i rekao, gospodo, moramo se dogovorimo. Ili ja, ili moj sin ide iz kluba. Tišina. Svima je jasno otprilike šta je, a to je normalno jedna ova stvar. Kaže, moj trener mog sina, je najbolji trener na svetu. Ja sve to znam, ali ja ne mogu da istrpim. Ja kad imam moje dete, ja ne mogu da razumijem kako on to nije mogao da uradi. A on je najbolji trener na svetu. On je svu drugu decu mogao da dovede u red, da budu šampioni, da imaju strpljenja prema njima, a prema svom detetu nije mogao. I tu nije bilo rasprave. Klub je odlučio, mali je postao olimpijski pobednik, otac je zadovoljan, sin olimpijski pobednik, otac je ostao u klubu, klinac je otišao u drugi klub. Govorimo o jednoj normalnoj sportskoj saradnji gdje su svi uradili da ne bude nekog konflikta. Znači, došlo se do situacije. Sam roditelj kao trener je prepoznao. Mi smo imali vrhunsku plivačicu malu koja je, nažalost, majka bila trener. Plivanje kao sport je takav da ustajete u 5 ujutru, idete na bazen, zamislite devojčicu od 14 godina koja se ujutru budi ovako i prvo koga vidi to je, ne zna da li je majka ili je trener. Da li je probudila da je vodi na trening ili da je pošalje u školu. Kako izroni iz bazena, na kraju okrene glavu, i nažalost pukli smo. Nije bilo nekog da pomogne i detetu i tom treneru. To su sad ove neke stvari zbog kojih treba i da se družimo i da pričamo i da razgovaramo na tu temu. Koliko roditelji mogu da pomognu svom detetu, koliko mogu da mu odmognu, koliko mogu da pomognu trenerima da budu mnogo bolji u svom poslu, a koliko mogu da im odmognu. I ta korelacija je za neku drugu temu. Sad malo se više koncentrišemo na roditelji. Da se vratimo na neke teme koje su ključne, koje su obrađene u priručniku, a to je jedna od najvažnijih, taj čuveni trougao roditelj, trener, dete. Imamo i ovdje prisutne trenere i često se dešava da se preklapa uloga. Gde je ta granica zapravo
i koliko je zapravo bitno da i trener uvaži roditelja i njegovu ulogu, jer imamo različite slučajeve gde treneri zabranjuju, od toga da zabranjuju potpuni pristup do toga da je roditelj više involviran nego što treba. Gde je ta granica zapravo koja je prava? Pa jeste taj sportski trougao, kako se obično zove, znači roditelj, dete i trener. To je nekakav prirodni aspekt dečijeg i omladinskog sporta. Ključne odrasle osobe u životu svakog deteta i mladog sportiste jesu treneri, jesu njegovi roditelji. Svako od njih ima svoju ulogu. Trener ima svoje uloge, roditelj ima svoje uloge. Ali, kao što ste rekli, ponekad dođe do preklapanja, posebno kad je u pitanju taj vaspitni deo, kad je u pitanju vaspitno delovanje. I ništa ne smeta ukoliko su oni usaglašeni, ukoliko imaju istu filozofiju, šta oni žele od sporta, šta roditelj želi od svog deteta, koja je trenerova filozofija, da li on sa decom radi po modelu sporta odraslih ili u tom modelu pobeda nije najvažnija, ona je jedina stvar. Međutim, kad je u pitanju dečiji omladinski sport, to je sport u funkciji i optimalnog razvoja, psihofizičkih sposobnosti i neke lične psihološke dobrobiti i pripremanja za život. Znači, pobeda se drži u perspektivi, ona dolazi kasnije. Ako trener i roditelj usaglase, ako su im isti ciljevi, ako im je ista filozofija, iste stvari vrednu, imaju odnos pozitivan prema sportu, onda nema problema. U komunikaciji također je bitno da se uspostavi kanal komunikacije između trenera i roditelja. I kao što ste rekli, neki treneri ne uspostave taj kanal komunikacije, ali je ključno, morate da znate, svaki roditelj ima pravo da zna šta se dešava s njegovim detetom u sportu. A trener je tu da mu pruži glavne i osnovne informacije o tome. Preporuka svih koji rade u sportu jeste da kad uključite dete u sport, odnosno kad se krene sa nekim novim sportskim programom, sezonom, jeste da se održi bar jedan na početku roditeljski sastanak i jedan na kraju sezone. Taj roditeljski sastanak upravo služi da otvorite tu dvosmernu komunikaciju, da se sazna šta je primarno, ko vodi decu, na kraju krajeva roditelj treba da zna i kakve su kvalifikacije tog trenera. Jer prema povelji prava mladih sportista, svaki sportista ima pravo da ga vode stručni kvalifikovani treneri. Mi, hvala Bogu, imamo fakultet za sport ovde u Beogradu, imamo i u drugim većim centrima gde postoji predmet dečiji omladinski sport, jer nije isto raditi sa decom, već sam rekla, druga je filozofija, drugi su ciljevi, drugi su pristupi. I onda treneri tu, budući treneri, nauče i da imaju pozitivan pristup, kako motivisati decu, koje motive deca imaju, kako udovoljiti njihovim interesovanjima, kako program učiniti zabavnim. A s druge strane, potrebno i roditeljima objasniti da sportski programi za decu nisu samo programi da se trenira sportska veština, bilo koja da je u pitanju, nego moraju imati i elemente zabave i razonode, jer sad smo došli, verovatno nesvesno, do onog pitanja koji su motivi, zašto deca ulaze u sport. Većina roditelja misli da je pobeda osnovna stvar zbog čega deca ulaze u sport. Međutim, deca sport vide drugim očima i sva istraživanja i kod nas i u svetu govore da pobeda apsolutno nije na prvom mestu. Kod američke dece ona je negde na 10. mestu. Kod naše dece također nije na prvom mestu, ali jeste druženje, prijateljstvo, zdravlje i sve ono redom kako ide. Znači, deca idu u sport da zadovolje i neke svoje socijalne. Tu se sklapaju prijateljstva za ceo život, bez obzira koja je vrsta sporta. Neka deca nemaju takmičarski motiv. Dakle, treba isto voditi računa da li je dete u tom sportu zato što želi da bude šampion jednog dana, a to vi znate kako ide ona verovatna normalna distribucija svih talenata i svega, pa tako i sportskog. Znači, mali procenat je onih koji imaju izvanredan talenat i koji će možda izaći i postati svetski šampioni. Najveći procenat je dece sa nekim prosječnim sposobnostima, ali njihovo je mesto u sportu. Također ta deca mogu da postignu
određene rezultate, mogu da budu zadovoljni, da nauče mnoge stvari koje će ih pripremiti da sutra budu uspešni građani. Pa da razviju i sportski karakter, i moral, i fair play, sportsmanship. I zato još jednom ponavljam, mnogo je važno da treneri i roditelji imaju usaglašene stavove. Šta je to cilj sporta? Kako će da razviju sportski? Ako roditelj podstiče nesportsko ponašanje deteta, onda trener tu ne može ništa. Ako stalno manifestuje nezadovoljstvo, zašto to nisi uradio, koliko puta smo vežbali, ako se meša u trenažni proces, ako podriva ulogu trenera, ako ne može onda prihvati da je vrlo često kod dece trener postaje autoritet broj 1, što apsolutno ne treba da smeta roditeljima. Ako su na istoj talasnoj dužini, ako nisu, vi lepo svoje dete odvedite u neki drugi klub gde će oni tako da rade. Ili ja sam baš imala jedan slučaj gde je jedan čovek iz druge republike doveo dete od 6 godina da pliva, ne znam, duge distance po nekoliko kilometara. To mu niko nije hteo u nijednom beogradskom klubu. On je mislio da ovi neće samo tamo gde on živi, pa je došao, znači potpuno jedna pogrešna, ali vi lepo kažete, mi ne radimo tako, to nije naš cilj i gotovo, ako mislite da neko ima drugi, vi izvolite, vodite svoje dete. I zbog toga, evo sad ja potenciram filozofiju trenersku. Kad kažemo trenerska filozofija, ja ne mislim na prazno filozofiranje. To je nešto što govori kakvi ste vi trener, kakav ste trener, šta je za vas važno u sportu, šta nije. To vas štiti od mnogih, kako bi rekla, etičkih dilema i nekih teških odluka. Nije samo u pitanju tenis gde se neko, nego i drugi sportovi gde vi pravite selekciju. Koga ćete da izaberete? Kako? Da li neko može da vrši pritisak sa strane, da vas ucenjuje i tako dalje? Ako imate jasno svoju filozofiju, šta vi vrednujete, šta smatrate važnim, onda vi apsolutno nećete imati takvih dilema, nego ćete raditi po svome, pa ko to želi, želi, ko ne želi. Ima drugih trenera koji će možda izaći u susret takvim potrebama. Voleo da dodam, neverovatno, dobar dan, pre svega, hvala na ovome. Ja bih samo hteo da dodam da 3 situacije smo imali danas upravo na ovu temu. Zaista neverovatno je da čujemo, evo upravo kolege i ja, vezano sve ovo, iako smo im rekli da roditelji da ćemo imati sastanak i ovu prezentaciju. Krivo mi je što nisu ovde. Nadam se da će imati priliku da vide ove video, ali zaista sve što ste rekli upravo se to desilo danas i stvarno sam vam zahvalan i iskreno se nadam da će oni uspeti da vide i da popričaju malo sledeći put sa vama. Nadam se da ćemo još imati prilika da imamo. Hvala, nadam se i ja. Ja bih, ako mogu, pre svega, ja se izvinjam što ako upadam, ali Ljubica je naučila na mene. Mi upadamo jednom drugome 40 godina u nekim stvarima. Bili smo malo krivci za neke osvojene medalje, malo veće i tako dalje. Uz neke incidente i sa naše strane, da ne ulazimo sad u dalje te, šalimo se, ali samo bi sad malo istakao nešto što je Ljubica rekla. To je, treneri i roditelji moraju da isto misle, iako se ne slažu, zbog deteta. Da dete ne dovode u toga da li će da bira između trenera i roditelja. Najbanalnije, sad vam govorim najbanalnije. To je pod 1. Pod 2, deca ulaze u sport sa jednim motivom i taj motiv nije za ceo život. On se vremenom menja. Tako da, vi kao treneri, a kad dođete u situaciju da mi je došlo talentovano dete, što ne priznajem da postoji neko ko je zainteresovan, vi bi odmah od njega da napravite olimpijskog pobednika. On nije zainteresovan za to. Sada mi je Ljubica objasnila kakvi su motivi. Možda ćete da privučete roditelja da bude zainteresovan za to. Ili nećete. Ali vaš zadatak je da napravite jednu sjajnu inicijaciju, da uvučete to dete, da mu objasnite šta je sport, kako će da zavoli to, da neće da se sklanja sa terena, sa bazena, sa koša, sa svega, se druži, da postaje čovek. U toj priči, vaš najveći saradnik na tom polju je roditelj. I obrnuta priča. Koliko god je roditelj ambiciozan, ambiciozniji i od vas i od deteta, ako ne sarađuje sa vama, samo ćemo da dođemo do te situacije što Ljubica kaže, promenit će sport, klub ili tako dalje. Napustiti sport. Apsolutno. Veoma često imali smo jedan sjajan projekat, jedna grupa profesora sa Fakulteta za sport i fizičku kulturu u Beogradu, profesorka Jaroslav Radović, Miki Kukolj i ja smo napravili jednu sjajnu priču koja, nažalost, nije se ticala samo nas, nego celog ambijenta i društva i nismo bili ispuštovani.
Ali poenta je bila ta da se deci pruži izbor, da rade, da se bave sportom i tako dalje. Sad dođete u situaciji da vi vidite da neko dete apsolutno ne može bude plivač. Iz raznoraznih razloga. Ono će da postane na kraju uz ogroman rad, žrtve i tako dalje, ali ne može da bude olimpijski pobjednik u plivanju. Hoćete ga skloniti iz plivanja. Samo ako ono hoće da ode iz plivanja, iz vašeg sporta, iz nečeg sporta. A zašto? Pa zato što to dete je izabrano, ono hoće se baviti tim sportom, hoće uživati tu su mu drugari, tu su mu prijatelji, tu su dobri treneri koji su ga izanimirali da se ono zabavlja, da mu je lepo i tako dalje. A on će sutra uz taj izabrani sport da postane informatičar. Znate koliko vam danas u sportu treba informatičari? Strahovito. Sad zamislite ako imate informatičara koji za razliku od ovih nekih ne znaju šta je game set, meč i tako dalje, a tu je kod vas i tako. Ili lekar, veterinar, pazite dobro, šta god, učitelj koji će drugu decu da između treninga edukuje i tako dalje, da bude tu u deo, jer on voli taj sport, a ne može njemu da napravi neki vrhunski rezultat, napravi karijeru. A pitanje šta je karijera, koji je vrhunski rezultat, to ostavimo za neki drugi put. A samo još jedan put. Znači, kod deteta on ulazi u sport s jednim motivom. Vi, roditelji, ste ti koji gajite taj motiv, tu želju da ostane što duže u sportu, jer je sport, ona svetla strana sporta, nešto što je paralelno životu i uči ga životu na lakši način. Vremenom će motivi kod deteta da se menjaju. Vi ste tu da pratite te motive. A ako on ima sposobnosti, ambicija, mogućnosti da ode u jednom pravcu, gajite to. Ako nema, u dogovor sa roditeljima, u saglasnosti, nemojte budete u koliziji s roditeljima. To je osnovna stvar, ovo što vam je Ljubica rekla. Morate u istu tikvu da duvate. Da li su roditelji tu da oni budu, da gledaju, da vas proveravaju? To je već zabrinjavajuća stvar. Nažalost, to je posljedica celog stanja u društvu. Mi više ne verujemo ni lekarima, ne verujemo ni profesorima, ne verujemo ni trenerima. Mi smo totalno, mi ujutru kad se pogledamo u ogledalo ne verujemo jedan drugome. Jel tako? Onom drugom ogledalu koga gledamo. Pa moramo malo ko će da pobedi tog jutra, tako da nastavimo. Jel me razumete? Zato morate imati malo više poverenja i morate da imate komunikaciju sa trenerom. Trener će da vam kaže šta se dešava na treningu. Dete će da vam kaže šta se dešava na treningu. Sabirate, oduzimate i vidite gde se nalazimo. Jednostavno, treneri, to je veoma lako. Imaju mečevi, imaju otvoreni trenzi, ima sve. Ja sam prvi taj koji ne da roditeljima da budu na treningu. Ja sam neka posebna škola, stara škola i tako dalje. Ali uvek su dobro došli. Roditelji su sa mnom išli na pripreme. Ako su kupovali sladoled svom detetu, morali su svoji deci da kupuju. Tako su se najao sladoleda uz moju decu i tako dalje. Ali što vam kažem, vi morate budete jedna porodica koja isto želi ono što dete želi. I na vreme da kažete možete ovim putem ili ne možete, da objasnite šta i šta, ali vaš zadatak je da dete ostane u vašem sportu. Ne kao olimpijski pobednik, nego da ceo život provede u vašem sportu. Tad ste pobedili. Hvala. Još jedna važna tema, mada je svaka jednako inspirativna i mogli bi o svakoj da pričamo na posebnom panelu, ali važna tema koja je i obrađena u priručniku je i obrazovanje i upravo se nadovezujemo na tu širu sliku roditelja. Kako u naročito našoj zemlji u kojoj su sportisti heroji moderni, da vratimo fokus na to koliko je zapravo obrazovanje važno, naročito ako pričamo o tome koliko mali procenat sportista napravi profesionalnu karijeru, pa čak i uporedo sa profesionalnom karijerom mi smo pričali o tome da je moguće. Kako to nekako roditeljima približiti i trenerima takođe, jer mnogi od njih dolaze upravo iz istog tog sistema koji je zapostavljao obrazovanje i pravio nam da verujemo da ne može i jedno i drugo. Da li je moguće sad vratiti te neke vrednosti? Pa sve je moguće. Moguće je ako, ja opet ponavljam, ako postoji neka dobra informisanost i ako su roditelji upućeni u to koliko je bitno to obrazovanje. Mi smo u ovom projektu uključili 277 roditelja, anketirali po različitim temama. Između ostalog, pitali smo koliko je za vas
Da li je podjednako važan, isto važan ili manje važan uspjeh u školi u odnosu na uspjeh u sportu? I tu smo dobili odgovore roditelja, odgovore mladih sportista i odraslih sportista. I verujte, većina roditelja je rekla da je podjednako važan, neki čak i da je važniji školski uspjeh. Međutim, uvek je tu jedan problem koliko su oni iskreni u tome. Sportisti su naravno, posebno ovi stariji, rekli oni vrhunski, da je za njih važniji uspjeh u sportu. Ali bilo kako bilo, istraživanja pokazuju da sport donosi mnoge benefite. Nije to samo sportski rezultat, nego je to i fizičko zdravlje, fizički benefiti, kondicija, ne znam, manje izdaci za zdravstveno osiguranje, za lečenje, pa socijalni benefiti, pa deca razvijaju veštinu rukovođenja, pa veštinu komunikacije, pa nauče da dele, pa nauče da sarađuju, pa nauče, steknu neku veštinu razumevanja drugih i uloge drugih. Dakle, mnogo korisnih stvari, pa nauče da poštuju druge, da poštuju sport, da poštuju druge učesnike u sportu. Mnogo je bitno to poštovanje sporta samo po sebi, poštovanje trenera, sudija i ostalih. To se sve stekne kroz sport i još postoji još jedna stvar, kažu da deca, bar strana istraživanje koja se bave sportom, imaju snažniju orijentaciju na postignuće i čak i bolje školske ocene. To je opet u suprotnosti sa praksom koju sam ja dok sam radila, mnogo sretala roditelja koji rano, želeći da izgrade karijeru, izvlače decu čak iz osnovne škole. Verujte, što sam ja uvijek bila protiv toga i kažu ti sad se baviš sportom, to ćeš naknadno, polagat ćeš to na kraju, nekako ćemo srediti, upisuju ih u neke škole tipa MOC ili ne znam ni ja. Mislim, ne podcenjujem ni jednu školu ili srednju školu, ali prosto kao dobro, dobit ćeš neku diplomu. Međutim, sport vas sprema za život. Vi treba da imate sutra alternativu čime ćete se vi baviti po prestanku sportske karijere. Mnogi će ostati u sportu na ovaj ili onaj način, što kaže Šile, ne moraju svi da budu ni treneri, neki će biti treneri, neki će biti organizatori sportskih događaja, neki će biti sportski menadžeri, neki će biti IT stručnjaci, jer to bez toga sudije, bez toga danas se ne može. Ali u svakom slučaju svima treba obrazovanje. Znači ono što steknete, jedna opšta i šira kultura, to je ključno i zato ne treba roditelj da prave grešku. Sad dolazimo kako napraviti, izbalansirati sve obaveze deteta. Školske obaveze, sportske obaveze, na kraju i porodične. Jer porodica, vi to najbolje znate i u tenisu, kad vam dete počne da se bavi tenisom i još ako pokaže veliku motivaciju i možda naznake nekog budućeg talenta, mada kažu 10.000 sati minimum da bi nešto ostvarili u bilo kojoj izvođačkoj veštini. Možda bude i muzička, i sportska ili 10 godina, pa tek onda da možemo da pričamo da je neko će biti standardni igrač nekog srednjeg nivoa, mali broj vrhunski, neki će biti onako rekreativci da rade to i svoje zabave. Na kraju to je to. Dakle, kad govorimo o tome, treba dobro učiti decu da organizuju svoje vreme. Sve može da se stigne, ako pitate sportistu, ako dobro i pravilno organizujemo vreme, a i porodica ne treba da trpi. To su, ako je porodica toliko involvirana u sportski život svog deteta, ta porodica gubi neki porodični život. Ona prestaje da funkcioniše kao jedna prava porodica, mora da ima vremena i za sebe, i za godišnje odmore, i za dete, tako dalje. Znači, to može sve nekako da se izbalansira dobrom organizacijom. I onda dete uči da organizuje svoje vreme, da rasporedi svoje obaveze, dužnosti i da se druži i da završava školske obaveze i da bude u sportu aktivno, da se bavi sportom. Dakle, nije nemoguće, ali je najgora solucija i nepreporučljiva da dete isključite iz sporta. I onda bi opet prešla da iskomentarišemo jednu stvar. Vi znate da smo mi ljudi takva bića što nam je zabranjeno. To nas najviše kopa i vuče nas. Mi smo radoznali sad. Je Šile rekao, ja ne dozvoljavam trenerima da budu većina trenera to radi. Međutim, moj savjet je, kad imate roditeljski sastanak, pozovite ove roditelje da dođu na trening, svi da vide, pozovite ih na jedan trening, jer oni misle, Bog zna šta se tamo radi.
I neka deca ne umeju ni da prenesu na pravi način. Oni pitaju šta ste radili? Ma, ne znam. Reći će neko igrali smo trule kobile, onda će odmah roditelji kao ne plaćam ja tebe da to, ali to je potrebno i to nešto razbija rutinu. Kad se deca zasite stalno ponavljanje istih vežbi, vi im promenite vežbu, date im neku igru, date im loptu, na kraju nek igraju malo fudbala, nešto drugo. I to je sve u sastavu, posebno kad su deca mala, to razvija opštu motoriku. Uopšte nije bitno. Možda dete nije talentovano za tenis, ali ćete otkriti neki drugi talent, uputiti ga u fudbal, u rukomet, u plivanje, u nešto drugo. Dakle, nikad nije izgubljeno vreme kad se dete uključi u sport. Bilo kojim sportom. Jer ono na startu ima taj opšti. Uvek treba... Znate, ako vi kao treneri, kad pratite taj udeo specifičnog i opštih treninga, on je na početku 80% opšti, a 20% specifičan. I onda kako napredujete, tako se ti odnosi menjaju i dođete 50-50 i već kad dođe do specijalizacije i tamo onda je više specifičnog treninga konkretnog sporta. Pa isto sad možemo da otvorimo problem rane specijalizacije. Tu isto ima puno priča, da li u nekim sportovima tu nema jedinstvenog odgovora. U nekim sportovima se mora krenuti rano, tipa gimnastika, ne znam, skokovi u vodu, svi ovi klizanje umetničko. Do puberteta se moraju razviti te neke veštine koje posle teško možete razviti. Ali u drugim sportovima čak i deca mogu rano da uđu u sport. Naše istraživanja kažu da od 6. do 10. godine 83% naše dece uđe u sport. 83%. A opet američka istraživanja kažu da do 12. godine 70% dece napusti sport koje je rano ušlo. Do 14. 70, a do 15. 75%. I to je jedno od bitnih pitanja zašto deca napuštaju sport. I tu isto imate odgovor, ako se malo bavimo time, ja se nadam da će mladi stručnjaci koji sad, da li iz oblasti sporta ili psihologije, sporta ili kako god, da se pozabave temom zašto deca napuštaju sport. Neka ga napuste zauvijek, neće patike da obuju na noge, toliko ga zamrznu, a neka deca promene sport, to je sasvim u redu. I zato je moja poruka roditeljima, nemojte paničiti. Ako vam dete promeni nekoliko sportova. Zašto? Zato što većina dece, više od 50%, traži sredinu, traži trenera, traži društvo koje njemu najviše odgovara. Neki put to nije u pitanju samo sport. On dođe pod uticajem i zavoli to. Mnogo je bitniji odnos trenera, mnogo je bitnija atmosfera u klubu. Znači vi kad radite baš sa tom decom morate da imate takve svestrane programe koji će uključiti i roditelje i to sam rekla, pozovite ih na jedan trening, doći, više vas neće mučiti. Ali postavite pravila, pitanja, nezadovoljstva, sve što imaju, komunikacija s vama, ne na treningu, ne na takmičenju. Odredite jedan dan mesečno, možda bude dan otvorenih vrata, ne pred decom. Dakle, mnogi roditelji, tu je najveći konflikt oko sportskih sposobnosti. Roditelj misli, moje dete je talentovanije, vi ga zapostavljate, forsirate nekoga drugoga, jer taj ima, ne znam, daje vam ovo ili ono, jer njegov tata, to znam u fudbalu, dao kombi da nas vozi na utakmicu i njegov sin mora da igra. To su te ucene, razumete? I deca to vide i jako reaguju na različite nepravde, a neki to ni ne vide, nego roditelji naprave u svojoj glavi. Zbog toga morate da imate tu komunikaciju, ali nikad, kažem vam, pred detetom i nikad na treningu, nikad na takmičenju. Jer imate u priručniku, nadam se, razne tipove roditelja. Kako bih rekla, dosta su prisutni oni takozvani treneri s linije. Oni tu dođu i kao da vi niste tu, iako je takmičenje, ako je meč, oni pričaju šta treba, kako treba, uradi, idi. Roditelji su nam pričali, odnosno treneri na jednom takmičenju, kako je jedan roditelj vikao, ubi Bugarina, bio je taj neki borilački sport. I sad njegovo je dete bilo na ovome tatamiju, kako se zove to. Imao je meč, borbu sa jednim Bugarinom, a otac se drao. Pa zamislite vi to da slušate. Znači, to je ona parola, roditelji treba da budu viđeni. Deca vole da im dođu roditelji. Većina voli da imaju podršku, ali ne vole da oni viču, da vređaju sudije, da vređaju njihove drugove, saigrače, da vređaju njihovog trenera i tako dalje. Znači,
pravila neka postoje takozvani etički kodeks ili pravila ponašanja roditelja za vreme utakmice, na trening kad vam dođu. Verujte, doći će vam jednom, neće vam više dolaziti ako ih pozovete. Ali ako im to zatvorite, napravit će ko zna šta u svojoj glavi, šta se tamo dešava. Znači, eto, to su nekakve... Prosto morate te roditelje da imate kao vaše saveznike, to što je pričao Šile. To je taj trougao sportski, roditelj, dete, sportista, trener, ali ja mislim tu sad može i da preraste u četvorougao da uključimo školu. Škola je dosta bitna. Ona treba da vrednuje bavljenje sportom i treba da omogući deci da im da neke i olakšice i da im podigne nekak ugled i to. I onda se deca trude paralelno i škola i sport. I onda to mnogo bolje funkcioniše. Kad imate i školu, svakoj školi je stalo da ima nekog svog šampiona, nekog dete koje se uspješno bavi bilo kojim sportom. Dakle, eto, to su te bitne stvari. Ima mnogo tih drugih stvari, koji tipovi roditelja postoje, od onih potpuno nezainteresovani do onih koji su suviše uključeni i jako teško. Neki pokazuju tu neinformisanost i nezainteresovanost upravo iz straha da ako se više uključe, da ne budu pritiskali svoju decu. I zbog toga je bitno, jer ta linija je dosta tanka. I teško je napraviti tu finu granicu i ne preći je između tog suvišnog pritiska, optimalne uključenosti i potpune ravnodušnosti. A opet istraživanja kažu, kao ne vole deca, ali većina dece voli da vi pokažete interesovanje i da dođete. Ali da uživate i kad se meč završi, utakmica, kako god, da ne ide odmah kako si mogao, jesam ti rekao, kritičke primjedbe, ništa. Jeste, do kuće, šta pričati, ako dete nije spremno, ne treba sačekati moment, pa ga pitati, pa pohvaliti nešto. U svačijoj igri nastupu ima nešto dobro. Bar fair ponašanje, bar jedan potez, bravo, to si... Ako je on lično napredao, znači i učiti decu da nije pobjeda, uspeh jednako pobjeda. Uspeh je svako ulaganje napora, svaki pomak, svaki trud, svako zalaganje. Tako imate decu za dalje. Jer znate, imate prvo, drugo, treće mesto. Ili, ne znam, u tenisu to je još, kako bih rekla, uže i specifičnije nego što je to u drugim sportovima. Po tom kriteriju, oni koji nisu prvi, drugi ili treći, oni su neuspešni. Ako se neuspesi ponavljaju, dete gubi interesovanje, pada mu samopoštovanje. A što je najveća šteta, da vam dete koje se bavi sportom, da mu bavljenje sportom naruši samopoštovanje i samocenjenje, a da to urade roditelji ili treneri. To je najveća grehota, jer mi smo radili istraživanja. Ona kažu da bavljenje sportom najviše, kad uporedite decu koja se bave i ne bave, u odnosu na to samopoštovanje, deca koja se bave sportom značajnim i viši nivo samocenjenja, vrednovanja sebe, pouzdanja da oni mogu, ako hoće, ako se trude, tome vas sport uči. Dakle, da ulažete napor i sve. I ako mu poklonite samopoštovanje, vi ste mu dali najveći poklon u životu. Znači sve drugo, novac, sve materijalna dobra, to sve može da vam propadne. Ali ako imate samopoštovanje i poverenje u sebe, vi ćete svaki put da se dignete iz pepela da izgradite sve ono što želite. Eto, to je po meni osnovna vrednost sporta. Bilo bi lepo da sa ovakvom porukom završimo, ali ja bi se opet osvrnula na još jednu jako važnu temu, a to je taj ekonomski aspekt sporta, koji često može da bude i negativan motiv. Nažalost, istraživanja su pokazala u slabije razvijenim ekonomskim zemljama da to često zna da bude motiv. Zašto roditelji vrše pritisak na decu da se bave određenim sportom? A s druge strane, znamo i da ne postoji uvid u neke određene sportove, šta to zapravo znači u smislu planiranja, u smislu odricanja i vremenskog i finansijskog. Da li ekonomski aspekti mogu da utiču i u kojoj meri, Šile, iz vašeg iskustva? Evo, ja sad možda ću napraviti malu digresiju pa se vratim na ovaj početak
kad krenete nešto, onda ne obraćate pažnju na to toliko. Jer vam je bitno da vam je dete u sportu da bi steklo ove vrednosti koje idu. I onda se stvari menjaju. Menjaju se motivi, menja se sve. Ja bih samo vezano baš preko ovog obrazovanja da vas podsjetim na neke promjene. Mi smo do skora, par decenija unazad, veoma velika razlika se pravila između profesionalnog sporta i sporta. Olimpijske igre nisu dozvoljavale učešće profesionalnih sportista. Znači, totalno jedan drugačiji svet je postojao i kada govorimo o treningu, o učestvovanju i tako dalje. Motivi tadašnjih sportista, roditelja i društva, zemalja su bili različiti. I vi ste imali situacije u kojima se u sportu ulagalo da bi se neka zemlja pojavila, kao što je i danas relativno. Ali sa te ekonomske strane, pojedine zemlje su ulagale u sportiste, omogućavali im da se usavršavaju i u sportu i u obrazovanju i tako dalje. Vremenom se ta granica pomerala, jedanput se pojavio profesionalizam, odjedanput je sve krenulo da se gleda, evo ovdje smo na teniskim terenima, niko nije rekao tamo se igra turnir taj i taj, nego turnir za toliko i toliko para. Ta materijalna strana tog vrhunskog sporta je dovela do toga da su i sama ulaganja u sport sada drugačija ekonomska strana, čak i u nižim uzrastima, da kažemo. Taj ekonomski moment zavisi i od zemlje do zemlje, koliko koja zemlja ulaže, to su i sistemi. Ja, nažalost, ne znam u kom smo mi sistemu, pa ne mogu da vam pričam o tome, ali mogu da vam kažem da je u Olimpijskom komitetu pre više ciklusa nazad postala jedna grupa ljudi koja je ozbiljno ulagala u taj takmičarski deo, programiranje, višegodišnje kako da pomogne vrhunskim sportistima u ekonomskom smislu da se postignu rezultati. Onda su se pojavile sjajni projekti kao što je nacionalno priznanje da vrhunski sportisti mogu da dobiju, o tome možemo da diskutujemo na različite načine, ali to je bila neka sigurnost nekim sportistima. Najveća sigurnost je obrazovanje. Ono je sigurnost sa više strana. Vi kao treneri, kad imate decu koja i uče školu i rade, imate i bolju komunikaciju sa njima. Imate jedan sjajan motiv, a to je, meni je otac samo jedan put u životu rekao, gde si pošao? Ja sam rekao, na trening. On je rekao, kakav trening? Rekao, pa trening, večeras mi trening. Čekaj, si rekao da si jutros dobio neku ocenu. I više nismo razgovarali po pitanju škole. Nisam ja sad neko koji je napravio rezultat i u školi i u sportu, pa da nam to kaže. Ali me je to naučilo. Kada sam bio trener u gimnastici, bio sam trener gimnastičke reprezentacije Jugoslavije, nije malo. I devojčice su mi bile sjajne. Ali znate šta je još bilo tu? Jednostavan motiv. Jer u školi sve u redu? Jeste. Možeš da treniraš. Nisam imao nikakvih problema. Ali sam imao situacije da su me zvali nastavnici na roditeljski sastanak, a nisu zvali roditelji. Toliko poverenje između roditelja i trenera i dece da smo svi na istom nivou bili. Znači, to obrazovanje sve može. Sad u nekoj šali, da se malo našalim, mene treneri i studenti počinju zovu 24 sata. Jer objašnjavam periodizacije treninga, takmičenja, dugogodišnje ono, kažem, sve je to lepo, ali shvatite, 24 sata imate ujutru kad ustanete i do sutra ujutru kad ustanete. U 24 sata treba da spakujete život svoj, porodični, školu, obaveze sportske, vansportske i tako dalje. Znači, samo je pitanje organizacije. Ništa se nije promenilo, verujte mi, od 72. godine i 2022. godine. 50 godina je prošlo, pola veka. Tada su olimpijski šampioni trenirali 10.000 sati. To je neka brojka o kojoj ćemo jednom drugom prilikom s trenerima da pričamo, roditelji, to ne treba da zanima. Ali tih 10.000 sati je bilo ravnomerno raspoređeno. Veliki naš sportista Ljubodrag Simonović, olimpijski pobednik, svetski prvak, nosilac medalja i tako dalje, je govorio, kada učim, meni je trening relaks, ja se odmaram. Kada treniram, meni je knjiga relaks, ja se odmaram. Znate, kada pogledate reprezentaciju rukometnu Jugoslavije, 72. godine, olimpijski pobjednici iz Minhena, ko stoji na postolju? Budući inženjeri, redovni profesori, lekari, vrhunski treneri i tako dalje. Svi. Svi su trenirali ne 10.000, 20.000 sati.
Košarkaške reprezentacije iz tog doba, samo par ljudi. Milun Marović, dekan Tehnološkog fakulteta, redovan profesor, svirao klasičnu gitaru. Nije mogao da je svira što je stavio gitaru pod jastuk pa naučio, a bio jedan od najboljih centara u košarci tog doba. Znači, sve se može ako, što je Ljubica rekla, ako ovih 24 sata lepo isplanirate, lepo odradite i tako dalje. I onda tih 10.000 sati je prepuna kapa ako trenirate bez greške, osmišljeno, metodske postupke, ako radimo i tako dalje, da se ne drillujemo samo. I ako roditeljima objasnite da je to tako, zovete ih na otvorena vrata, oni daju podršku svojoj deci i sve je veoma jednostavno, ali veoma komplikovano. Da li je to i danas moguće sa modernim sportom? Malo pre Ljubica rekla, evo ja sam zapisao da je sve moguće. Tako, Ljubica? Sve je moguće, samo moramo se dogovorimo. Moramo se dogovorimo da li će dece od 10 godina da nam treniraju od pola 11 uveče, jer pre toga je zauzeto za neke druge, ili ćemo da ispisamo decu iz osnovne škole. Ja sam to čuo od Ljubice da je rekla, ali ja znam da po ustavu ove zemlje to nije dozvoljeno. Sve može, sve može, apsolutno sve može. Ako se sa roditeljima lepo dogovorimo, treneri, ako se lepo dogovorimo, ako lepo upakujemo, ako lepo uradimo, ako deca imaju u ovom uzrastu da odu i sa školom na ekskurziju, da odu s roditeljima na more, 15 ili 20 dana, da odu na turnire, da dođu ovamo i tako dalje. Sa 10 godina malo ćemo da smanjimo taj godišnji odmor sa roditeljima, ali roditelji neki idu na godišnji odmor. Mi ćemo da ih vodimo na treneri, da ih vodimo na godišnji odmor. Škola će da ih vodimo na godišnji odmor. Ne moraju se da budu akademici sutra. Ali onog trenutka kad dete shvati da sigurno neće da bude olimpijski pobednik i da neće ova država da mu da fenomenalnih 1.000 eura kad napuni 45 godina. Ne znam da li će dobiju kad oni napune 45 godina, ali obećali su i tako u redu. Da li od toga može se živi sa svim onim, ali može se živi kad se sportu posvetite na pravi način. Kad nam deca kroz sport prođu tako što će da se očeliče, da se osamostale, da imaju veru u sebe, da su sigurni, da imaju prijatelje, da imaju drugare, da imaju snagu i moć da sa treninga sednu, da nešto nauče, pročitaju, jer će to da ih relaksira, da ih omogući da sutra treneru jednostavnije objasne zašto juče nisu mogli da istrče 6 puta 100 puta 20 sa pritiskom na 128, puls ovoliki, onoliki i tako dalje. Ako mogu samo... Da. U vezi ovog finansiranja, mislim, nisam osoba koja je kompetentna tu da kaže vi ste roditelji mnogo kompetentni, znate koliko vas to košta, koliko je teško danas doći do sredstava. Ali moj savjet je, nemojte decu uključivati u sport ako mislite da njihovo bavljenje sportom treba da podigne vaš socijalni status, standard i tako dalje, da očekujete da vam ona to vrate. A još je gore ako deca saznaju i da im stalno negde stoji u glavi da ste vi žrtva. Koliko se vi žrtvujete ulažući svoje vreme, to. Koliko se žrtvujete, koliko ste novaca dali. I ako to dete vidi, ono postaje opterećeno. Ima strašnu visoka očekivanja od roditelja i potrebu da opravda sve ono što je u njih uloženo. Sa takvim stavom i sa takvim osjećanjem vi ne možete da se krećete po terenu. Vama otežaju noge. Kad idete na jedan meč koji treba, ja sam imala slučaj jednog roditelja koji je bio spreman da proda stan da bi njegov sin išao na jedan turnir. I on je to saznao, sreću, i napisao pismo, dragi tata, ja ne želim više. Razumete? I on je bio očajan. A sam rekla roditelji, pa da li vi shvatate kakav ste vi teret stavili na leđa tog mladog čoveka? Da taj stan koji ćete vi da prodate, on treba da vrati svojim plasmanom na turniru. Pa to apsolutno ne smije da je dete, ja ne znam, tolike godine propale su, on kuka, ja kažem, ništa nije propalo. Ako je on rekao, sačekajte, ako se za mjesec dana, samo vi pustite to, za mjesec dana vrati u sport, on je već u sportu i tako je i bilo. On imao takav strah da je to ono kao do kraja, ali je pritisak bio ogroman. Onda je taj mladi čovjek rekao, pa bolje je da kaže, gotovo, neću, sad ću da radim, hoću da upišem studiju, hoću da se bavim ovim i onim. Mislite vi da nosite, ne znam, 50-60 hiljada eura
na plećima koje morate da vratite sa vašim sportskim rezultatom, a sport nije 2 i 2 su 4 ako saberete. Imate 2 jabuke, imate 4. Vi idete na takmičenje, vi tu možete da budete, da se trudite, ne znam koliko, zavisi od veštine vašeg protivnika. Zavisi, na kraju imate malo i faktora sreće, imate malo faktora suđenja, svega, znači tu ima i nikad vi ne možete pouzdano. Vi samo možete da kažete ja ću se truditi i daću sve od sebe, kao što je obično. Ali da morate, da vratite, da opravdate to, uradite to apsolutno. Ili isto jedan slučaj, jedan mladi tim tamo negdje sa juga Srbije, deca, su igrala fudbal i zadovoljstvo. I tako bila neka liga, ne znam kako se zvala. Uglavnom oni došli, boga mi, do toga da dolaze u Beograd i igraju s Partizanom ili Zvezdom, ne znam sad koja je. Sad ceo taj grad je napravio, dotle ih niko nije ni znao, niti nešto smatrao važnim, to deca igraju fudbal, on jednom predsjednik opštine zove, pa ovi pričaju, pa ovi, pa slušajte, deca, vi treba, ne smijete da osramotite naš grad, mi od vas očekujemo ovo, mi od vas očekujemo. I sad to trener priča, deca došla u Beograd, kaže, ne mogu da hodaju, ne mogu, teške im noge, oni su pod takvim teretom došli, a dok su se igrali i dok je to bilo uživanje, pazite, i to je još sad jedna poruka, svako mora da voli, sportista mora da voli i uživa u onome što radi. Teško je to postići danas, ako nema trunke zadovoljstva, ako ste izgubili meč, nema veze, ali ste napravili jedan potez, taj vas drži do sljedećeg meča, pa kako sam ovo uradio? Pa to je nešto što vam daje energiju, pa znam zato što se ja bavim sportom. Pa kad u šumi tamo nađem, pošto je orijentiring, onu kontrolu iz prve, ja se toliko obradujem, ja se smejem, da me neko vidi, rekao bi vidi ova žena, nije normalna. Ali to mene drži sljedeći 7 dana, mogu sve da izdržim, probleme i jedva čekam novo takmičenje, znači uživanje. Mnogi, nažalost, nikad ne uživaju. Jedan sportista je rekao meni, kad je negdje 6 mjeseci pred kraj, najavio da će da se povuče iz sporta i onda je odigrao do kraja te sezone. Kaže, prvi put sam igrao rasterećen, prvi put sam uživao, zato što nije imao više nikakvu obavezu, rasteretio se. Sad, taj pravilan odnos prema takmičenju je nešto što formira trener i roditelji. Takmičenje jeste nužno i sastavni deo sporta, ali takmičenje u skladu sa mogućnostima, sposobnostima, uzrastom, cilj da učimo o sebi, učimo o drugima, da napredujemo, da vidimo gde još imamo prostora za napredovanje i da se radujemo tom takmičenju, a ne strah. Da li ću se osramotiti, šta ću da uradim, ne znam ni ja. I sve te negativne misli, vi znate ako idemo dublje u psihologiju, koliko su moćne, to psiholozi zovu negativna proročanstva koja se ostvaruju, to je mnogo lakše da se ostvare negativne misli nego pozitivne. I onda tu dolazi ono da učite čoveka kako da se otarasi negativni misli, kako da misli pozitivno, kako da uživa, kako da se raduje, kako da se priprema pred meč. Pa ta komunikacija i sa igračima. Jer dok je meč, vi ste rivali. Kad se završi meč, vi treba da budete prijatelji i drugovi. Tenis je specifičan po tome što možda mnogo manje ima ovoga o čemu ja pričam, ali u drugim sportovima zaista toga ima, prijateljstva, druženja. A kad su deca u pitanju, onda odlazak na turnire treba bude događaj, da oni neki put i budu kod svojih drugova iz drugog kluba smešteni, da se druže, da se upoznaju, da roditelji se druže, da se napravi ta jedna pozitivna atmosfera. Doći će vreme kad uvijek se ljudi plaše, kao moj sin ili moja ćerka ne misli o pobedi, nije mu važan. Dođe trenutak kad to se drži u perspektivi, kad sami ljudi, odnosno ti mladi sportisti, oni itekako vrednuju pobedu. Ali to je postepeno, tako se dolazi. Važno je da ih sačuvate u sportu, važno je da svi odrastu kroz sport i da ponesu ono što je najbolje i najlepše iz sporta. A eto, tu ste vi i treneri i roditelji, mislim da vi to možete da uradite. Ja bih se malo našalio sad, pošto nam ovako lepo ide pa smo raspoloženi, oko tog pritiska i tako dalje. Ovdje na ovom panelu pre jedno par mjeseci sedeo i Željko Bradović, naš veliki trener, pa je iznosio problema mladih igrača koji su pod pritiskom, koji su pod svim
u Pioniru 6000 gledalaca i tako dalje. I Željko kaže, ja vas ne razumem kako ne možete da pogledajte. Ovo je uživanje igrati. Uživanje igrati, to je igra i tako dalje. Ja sam bio u jednoj, s jedne strane lepoj ulozi, s druge strane nezahvalnoj ulozi. Bio sam trener u jednoj reprezentaciji koji, kada su njihovog predsjednika Saveza pitali, a šta je onaj profesor vama tamo? Pa on je rekao, pa on je kondicioni trener. On kaže, pa da, ali on tamo, on kaže, dobro, nemojte pitati šta je, pustite, on je tu i gotovo, ili on izgleda za sve samo pita, nikom ništa ne da i tome slično. Priča je bila drugačija. Veliki trener Igor Kokoškov je bio glavni trener i mi smo se odavno našli u nekoj priči. Koleginica Bačanac je čak prepoznala, iako nije znala da sam ja tamo, prepoznala je neke rukopise u toj cijeloj priči. Ali šta bi vam ispričao? Jedna mlada reprezentacija koja se okupila sa 2,5 prava igrača, i ovi drugi bez ikakvog podcenjivanja, ali bez iskustva, bez ičega. I krenuli smo 2 godine da radimo iz dana u dan, iz priče u priču i tako dalje. Znači, ta reprezentacija je rasla tako da ni jednu utakmicu nije izgubila. Prve godine kvalifikacije, tako dalje, druge godine jedna grupa, druga grupa i dolazimo do finala. I sad nastaje haos. Finalna utakmica, Istanbul, 20.000 ljudi unutra, pola Slovenije je došlo u Istanbul, pola je već bilo tu, samo predsjednik je ostao tamo da nas sačeka i tako dalje. I sad je bio, sedimo uveče, kod mene je bio tajni sastanak neki u sobi svaki put da nam ne smetaju, samo stručni štab, nas 5 i pričamo kakvih problema imamo, da li smo svi zdravi, da li su igrači ovakvi, onaki, o čemu se radi. I kažu mi ovi mlađi momci, kaže, profesore, vi ste prvi put zabrinuti. Ja kažem, imamo jedan veliki problem. Mi smo za Sloveniju pobednici. Šta god uradimo. Rekao u Sloveniji, ajde, zna se da je Slovenija bila. Rekao, mi smo već pobednici, nema veze. I da nas oderu sutra 30 razlike, mi smo za njih pobednici, a mi nismo došli za to. I ja kažem, šta da radimo? Kaže Igor, kaže, ništa, igramo kao što smo do sad igrali, ništa nećemo menjamo. Ja kažem, pa naravno ne menjamo, ali nešto moramo da uradimo. On kaže, profesor, da ste vi spavati, vi ćete nešto smislite, pustite nas da se mi dogovorimo oko taktike. I tako je bilo. Oni su se dogovarali oko taktike. Ja sam naravno, ja lepo spavam, nemam nikakvih problema u životu. Sutra dan smo došli u halu. Igor je trener koji nestane. Kad dođemo u halu, njega nema sat vremena. Samo ja znam gde je. On vrti film, napisao je scenariju kakva utakmica treba se igra, svako radi svoj posao. Ja imam dobro čulo mirisa, idem da osmislim malo, da namirišem šta se dešava i tako dalje. I dolazim pred sastanak koji nam je uvek bio kratak, jasan, glasan, ti radiš to, ti ćeš da uradiš to. Roditelji su na tribinama, daju nam podršku i njih smo naučili, tome slično. Šta ćemo? Ulazim. I kaže Igor, ostavi otvorena vrata samo da, rekao Igor, imamo televizore, panoje, vidimo šta se dešava sve. Rekao, ajmo ti ja na tablu, ima ova tabla, znate, i nas dvojica, a ja kažem našem sportskom direktoru, uđi minut posle mene. I on ulazi minut posle mene, a Igor i ja igramo X-Ox. Znate ono, mi igramo X-Ox, čovjek ovako gleda, trese se, vrati se u slačionicu, ovi momci ovamo već španuju, hoće da izlete, ovaj kaže, mi smo pobedili. Kaže, šta je bilo? Kaže, Igor i Šile igraju X-Ox, kaže on. I on je došao, mi smo ih totalno rasteretili. Mi smo bilo, ovo je došao i rekao, momci, ok, ko je do sada, počinjemo ovako, igramo ovako. Ne znam koji je bio rezultat na kraju, ali smo... Mislim da ste pobedili. Čini mi se. Ali je bilo bitno da igrate, da vaša deca, da vaši poleni igraju i da uživaju u tome što ljubica kaže. Da uđe rasterećeni, to je... Apsolutno. A to je teško, a je jednostavno to uraditi. Ja bih možda... Ne sjećam se. Nama nije bilo važno. Mi smo samo išli da igramo i da uživamo i rezultat toga je bila pobjeda. Mislim da smo bili prvaci Evrope. Ne mogu se sjetiti. Molim? Mislim da je Srbija bila. Ja nisam mogao da izgubim kako god okrenete, a Igor isto. Evo sad ovako možemo i neformalno malo da uđemo u, ako ima nekih pitanja, pre nego što damo još poslednje pitanje i završnu reči, da odigramo X-Ox ako neko želi da postavi pitanje. Dobro.
Ja imam jedno pitanje. Izvolite, evo, samo da bi se čulo, evo, mikrofon odmah. Imam pitanje, koja je to granica između odrasle osobe i deteta? Da li je to... Tenis je specifičan sport, zato što mnogi roditelji, kada dete igra na nivou ozbiljnog igrača, oni ga doživljavaju da je mnogo starije nego što jeste. A takođe, i ako ne daje neke rezultate tako dobre, a ima godina da bude odrasla osoba, oni ga i dalje doživljavaju kao dete. Tako da, hteo bih vas da pitam kako tu granicu da napravimo, ko je zapravo dete ili ko je odrasla osoba. Hvala, pitanje je dosta teško. Teško je dati jedinstven odgovor na to šta je to odrasla osoba, kad je dete. Opet sve zavisi od pojedinca, znači o kome se radi, a s druge strane zavisi i od odnosa i roditelja i trenera kako tretiraju tu osobu. Da li mu dozvoljavaju toj osobi da počne već samostalno da odlučuje, da donosi neke odluke, da se osamostaljuje, jer to je ključ da bi on mogao da se... Jer deca kad dođu posle puberteta, oni žele da ih drugi tretiraju kao odrasle osobe, a realno to nisu. I još uvijek im treba podrška i još uvijek im treba neko gnezdo u kome će se oni, a s druge strane žele da pokažu da su oni odrasli i tako dalje. Dakle, pravi roditelji i pravi treneri će umeti nekako da prepoznaju tu potrebu i da puste detetu u nekim momentima da samo odlučuje, ali istovremeno da zna da ima podršku roditelja, a da to nije. Svako će da oseti i taj neki moment i trenutak i zatražit će, kako bi rekla, neku pomoć ako mu je potrebno. Međutim, ako imamo onaj a priorni stav, ti nemaš 18 godina ili ti si još dete, šta to ako ti znaš ovo ili ono, ti si u glavi, kako obično ljudi kaže, ti si još u ponašanju dete, onda nema komunikacije. Onda možemo doći u problem da deca, adolescenti još uvek tragaju za sopstvenim identitetom, još uvijek ne znaju kako to baš treba tačno da se ponašaju kao odrasle osobe i onda mogu da pogreše u tome. Ali neće pogrešiti ukoliko imaju podršku i roditelja i trenera, jer cilj i psihologa i koji radi sa njima jeste da pusti, da sportistu nauči da on samostalno odlučuje i samostalno primenjuje neke tehnike, a ne da stvara zavisnost od sebe. Da ja kaže, ja sam psiholog i on, pa me zove, da li ja mogu ovo da uradim, da li ja mogu ono da... To nije dobar psiholog koji stvara tu vrstu zavisnosti, tako nije ni dobar roditelj. Znači, dobar roditelj mora pokloniti poverenje, a dete, onda ćete vidjeti koliko dete izlazi u susret i šta mu u stvari još treba, koje su to stepenice. Ali bitno da se ne prekine komunikacija, jer vi znate da u adolescenciji uglavnom se negira roditeljski autoritet. To nije samo u sportu, to je generalno. Deca vole da sve bude kontra roditeljima. Međutim, autoritet stručnosti, dobronamernosti i to neko strpljenje, to je ono, znači, bezrezervna emocionalna podrška i onda to može pomoći da oni stvarno odrastu na pravi način. Ali to je vrlo individualno i sve zavisi. Vi dobijete dete koje je raslo u porodici koja ga prezaštićavala i nikad mu nije dala i onda ono bi želalo, ono ne ume i ne zna kako. I onda može da pravi baš onako neke potpuno neočekivane poteze koji nisu u skladu sa onim šta roditelji žele, niti kako se ponašaju odrasli. Oni ne znaju. Ali vi kao trener prosto morate to nekako da gledate, balansirate. Eto, nije lako biti ni dobar sportski roditelj, a nije lako biti ni trener takvim mladim osobama, jer ono što vi radite jeste oblikujete njihov karakter. Postavljate im negde očekivanja, ciljeve, formirate aspiracije. To ste vi, to su učitelji u školi. To su neke osobe koje vama trasiraju put i ako pitate, sem roditelja, ko je najznačajnija osoba bio u vašem životu, svi će vam reći to je učitelj, učiteljica ili sportski trener. Znači, zaista imate takvu tu neku moć, ljudi se sa vama, mladi ljudi se sa vama identifikuju i mnogi treneri se često žale, kaže, oni mene ništa ne slušaju. Ja kažem, vodite vi računa, oni vas stalno posmatraju.
i imitiraju vas i probajte ovako na nekim susretima neformalnim sa sportistima da kažete ajde sad ko će da izađe da me malo imitira. Nemate pojma koliko umeju da vas skinu i vaše gesto i stav i ponašanje i sve. I zbog toga kažem da zaista morate biti svesni te svoje uloge. Nažalost, naše društvo vas ne vrednuje kao vaspitače. Ne mora dete, vi imate recimo decu koja se sad rano uđe u tenis, to uopšte nije problem, ali ne treba da rano uđe u takmičarski proces, jer oni ne shvataju, nisu kognitivno zrela. Motivacioni oni žele to, ali ne znaju često ni šta ih tamo očekuje, ni šta treba da rade, posebno u timskim sportovima. Dakle, kad imate takvu decu, vi onda morate prosto da vodite računa kako se postavljate prema njima, šta od njih možete očekivati, na koji način ćete ih usmeravati, a društvo vas ne ceni i ne vrednuje kao osobu koja ih je vaspitala, naučila higijenskim navikama, radnim navikama, odgovornosti, poštovanju drugih, poštovanje tuđeg vremena i tako dalje. Vi ste sve to naučili, a društvo kaže aha, imao si na početku sezone 10 dece, niko od njih nije postao vrhunski. Kraj, nisi dobar trener. Ti si dobar trener. Koliko si dobar trener vidjet će se za 5-6 godina da se vidi koliko je te dece ostalo u sportu. Ili možda je i promenilo sport, ušlo neki drugi. Ili ne koliko je postalo vrhunski sportista. Tako se vrednuju seniori. Znači, ali oni već imaju vrhunske sportiste. Ali vi ove formirate, znači koliko ste im stvorili naviku da se ceo život bave sportom. To je vaš pedagoški rad i mi moramo se boriti da se on vrednuje. Vidim tu je i moj kolega Miloš. Znači, moramo se boriti da profesori fizičkog vaspitanja uđu u niže razrede osnovne škole. Od prvog razreda, jer prema našim istraživanjima, pitamo po čim uticajem ste ušli u sport, samo 3,7% dece je navelo pod uticajem nastavnika fizičkog vaspitanja. I vi onda kažete šta rade ovi nastavnici? Vi ste, nemate pravo to da kažete. Nastavnik dođe u 5. razredu. To je 12 godina od 5. ne znam, 6. do 10. 83% dece sa 20 počinu polako da osipaju se iz sporta jer se pojavljaju druga interesovanja. Znači, ima tu mnogo stvari gde treba društvo da pomogne, gde vi treba da dobijate, kako bih rekla, kao vaspitači, kao i nastavnici u školi. Da dobijate platu jer ste vi pedagozi, vi ste vaspitači, vi vaspitavate. Nažalost, znate da nam je škola vrlo izgubila vaspitnu ulogu, ostaje samo obrazovanje, porodice sve više jure roditelji za novcem, nemaju vremena. Vi s detetom provodite bar 12 sati nedeljno. To je toliko vreme da možete, koji nijedan, siguran sam, roditelj ne provede u direktnoj interakciji sa svojim detetom. Ne pričam da su u istom stanu, ali ovi rade ono i kasno dođu s posla, majka zauzeta, tako dalje. Vi ste osoba koja najviše provodi sa njima vremena i zato se to treba i za to vreme ih i vaspitavate. Ne učite samo sportsku veštinu, vi ste vaspitači. Kad shvati ovo naše društvo, da je to tako i kad počne da vas plaća tako i kad sport do 18. godine bude besplatan za sve koji to žele, onda možemo da se nadamo nekoj, kao sportska nacija možemo da napredujemo i da pružimo svima podjednake mogućnosti da se bave sportom. Ovdje opet isplivava ono što je Ljubica na samom početku rekla. Roditelji i treneri su zajedno, imaju istu filozofiju. Roditelj je roditelj kod kuće i trener kod kuće. Trener je roditelj na terenu i trener ovamo. I ako istu filozofiju imamo, ako isto radimo, sve je u redu. Nikakvih problema nema. A ne dođe vam dete na trening, nije ponelo čarape, zašto nije mu mama spakovala? Ima 12 godina. A mama ne treba više mu pa. A vi ga učite i odmah smo u sukobu. Odmah smo u sukobu, jer nisu bitne čarape. Mnogo su bitne, ali bitno je da fokus, koncentracija, pažnja ne ide na to. Ovo, kad prestaje dete, ja nisam više dete. Ja nemam roditelja. Znači, vi ćete uvek da budete nečije dete dok sam roditelji živi. Tu nema, te strane nema, to su vam pravi roditelji. Razumete? Ali kvalitet odnosa se menja.
U sportu pa. Šta sam Viktoru rekao danas kada došao? Ja sam mu bio trener, ja moram da ga znam kak je. Možda nisam znao kako je udarao neki loptu, ali sam znao kako je, da li kasni na trening, šta i tako dalje, neke stvari. A mislim da je neko još dobio malo batina od mene. Dejan Savić je naš vrhunski trener, možda najbolji trener, jedan od naših najboljih trenera je na jednom našem prvom sastanku ovdje ispričao jednu interesantnu priču. Kaže, trener ga je isterao sa treninga jer je bio nepažljiv nešto i on se prevari i ode pravo, jer ga otac sa drugim očima čeka ispred, sede u kafići, igraju karte, druže se, pričaju i tako dalje. I deki se pojavljaju, tata, on kaže, izvinjavam se, idem i seli u kola i krenuli i ovaj na pola puta, kaže, čekaj, pa gdje su ovi drugi? Kaže, pa na treningu, a ti? Pa kaže, isterao me Manojlović s treninga. Kaže, tad sam i nikad više, jer ga i otac mu dodao kao i Manojlo, ovaj mu dodao ovako, otac mu je dodao onako. Oni su oba roditelja. Oni imaju roditelje celog dana. Tako da uloga roditelja je nezamenljiva u nekoj stvari. Samo sad treba da vidimo koliko su treneri tu roditelji i kako treba da budu. Veoma komplikovano, a veoma jednostavno. Evo još jedno poslednje pitanje kada najavljujemo priručnik koji će izaći uskoro, nadamo se već do kraja turnira Srbija Open, gde će svi zainteresovani moći da se informišu i da ga pronađu na nekom od štandova tenis centra Novak ili Novak Đoković fondacije. Ljubice, malo više od 10 godina ima od kad je prvi put izdat priručnik. Koliko se stvari promenilo? Da li bi vi sada, vi ste nama rekli šta bi vi dodali i tako, ali da li se situacija u sportu promenila? Da li su i dalje sve stvari i teme iste i da li je sve i dalje univerzalno? Da, 2009. je bilo prvo izdanje. Evo sad bi trebalo bude reizdanje ili drugo izdanje, posle nekih 11, 12 godina, možda i 13. Dosta toga se promenilo uopšte u našim životima, u društvu, u sportu generalno, da ne pričamo o ovim stvarima koje smo već spominjali. Ali što se tiče uloge roditelja i uloge trenera, to su pitanja večna. I ona ostaju, dakle, tu se ne menja ništa bitno, mada mislim da su današnji roditelji možda više informisani nego ranije, nekako više unapred znaju šta ih očekuje i tako dalje, ali da i naravno isto je da svi žele najbolje, svi žele budu MVP roditelji. Međutim, načini njihova saznanja, njihovo dostupnost pravih informacija i gde oni njih nalaze i da li tragaju, to je ostalo isto. Znači, i zbog toga postoji potreba da stalno o ovim stvarima pričamo, da stalno unapređujemo odnose, posebno trener, roditelj, dete, sportista, trener, dete, ta neka komunikacija. I stalno da imamo na umu da je to dvosmerna ulica, da mi, profesori, moj kolega i ja, mi smo naučili mnogo da pričamo. Ali da li umemo da slušamo? Mnogo je važno kad pričamo o veštinama komunikacije, veština slušanja. Vi ako slušate i gledate svoju decu, i roditelji i treneri, primetit ćete mnogo toga što ako se deca vrpolje, ako imaju izgubljen pogled, možda im nije jasno, možda pričate na način koji oni ne razumiju, prosto i onda zato pokazuju nekim svojim govorom tela da to ne shvataju. Ili roditelji dođu pa kažu, ajde sad da mi kažete koji sport dovede dete od 6 godina je za moje dete. Ja kažem, ako ste vi roditelj koji prati dobro svoje dete i gleda kako to dete, kad se igra, s čim se igra, da li se igra samo, da li voli da ide u društvo, onda već i nazirete kakva su njegova interesovanja, da li je više za timske sportove ili ne morate da odredite vi. Dajte dete nek se bavi prvih nekoliko godina svestranim sportskim treningom, razvojem, one imaju razne sportske škole, pa će se polako iskristalisati. Ali svaki roditelj nepogrešivo zna kad posmatra. Neki to neće da priznaju. Jedan roditelj mi je doveo dete, kaže, on je u školi, prvi, drugi razred, rekli su psiholozi, vrhunska inteligencija i ja sam odlučio da on igra šah.
I sad on je odveo tamo u šahovsku školu, dete sve to zna i shvata. Prva stvar koju sam ja njega pitala, a koji ti sport voliš? On je rekao fudbal. Nikad ga otac nije pitao. Sad dolazimo do onog pitanja, znači kako izabrati sport? Da li mi biramo sport za sebe ili za dete? To stalno mora biti u glavi. Da li naše dete ima takvu, to Šile bolje zna, i tjelesnu konstituciju, i psihološke karakteristike i sve druge, koji možda ima neka ograničenja koja ga usmjeravaju u neku drugu vrstu sporta, a smanjuju mu mogućnosti napredovanja u nekim, i kakva su pre svega njegova interesovanja. Ako dete voli fudbal, ako je to druželjubivo dete, pa zašto mu nametati da igra šah? On će sigurno da pobeđuje u početku, ali on nema interesovanja. Ili možda ne može, nije taj tip. Obično su šahisti introverti. Mogu satima da analiziraju, imaju strpljenja, da prate, znate, one partije, ova vrsta otvaranja, ona vrsta analize, beskrajno. A deca koja vole da idu ispred zgrade tamo s društvom da igraju fudbal, mogu da imaju vrhunsku inteligenciju, ali to nije dovoljno da se bave šahom. Znači, moramo uzeti u obzir sve faktore i dobro pratiti našu decu, posmatrati njih, voditi računa o njihovim željama i pitati ih pre svega. Eto, toliko. Bacila malo u kontraverzu, ja sam mislio da sam došao ovdje da pričam, ali moram i da slušam. 50 godina slušam, pustite malo da pričam. Ne, sjajne stvari, nažalost, mnogo malo vremena, malo prostora, dotičemo se velikih problema kojih imamo. Možda bi dodao samo da onaj naš čuveni trougao, trener, dete, roditelj, treba da proširimo na kvadrat. Mora društvo da bude tu, između da bude dečje interesovanje i škola. Znači, društvo bez društva, mi ne možemo ništa da uradimo generalno. Tako da... Oni imaju vaspitnu ulogu, izvinjavam se, Šile. Sudije u dečjem i omladinskom sportu nisu tu da kažnjavaju. Mislim, prosto da objasne deci i pravila i načini, šta je to fair play i tako dalje. A ne da oni budu uzročnici nesportskog, ne fair play. U tenis je to specifično. Znate da deca sama, jel tako, u nekim uzrastima sama prosuđuju da li je out, nije out, šta je, da li je, ne znam, nije. Dakle, sudije imaju vaspitnu ulogu i njihova uloga u dečjem i omladinskom sportu je drugačija. Pa čak i pravila. U mnogim sportovima su pojednostavljena pravila za decu do 12 godina. Zašto? Da bi im se pružilo da nema puno prekida, da deca prosto nauče, da razviju veštine, da igre i tek posle se polako uokviruju nekim sportskim, ona postaju stroža i tako dalje. Ne znam kako je u tenisu, verujte mi, kakva su pravila, da li deca imaju neku mogućnost da malo više trče tamo, vraćaju, da li se strogo poštuju ista pravila kao i za sport odrasli, to ne znam. Izvoli, izvini. Ne, mislim, pokušam da malo remiziram, jer vidim da mnogo pričamo, a da li ćemo imati vremena, treba da počne dnevnik i ovo. Ne, nego je, bitno je, ovdje ima roditelja čija su deca već duboko u sportu, nemamo možda mnogo roditelja koji počinju, ali je za taj početak... Ali se, izvinjavam se, prisutnih, ali će nas mnogo njih gledati I važno je da treneri to znaju da prenesu roditelja kad neko dođe ovdje. Nije bitno da li je došao zbog tenisa, on je došao zbog sporta. Taj motiv deteta, ulazak u taj sport, to je prva stvar koja treba da bude i da dete je radoznalo, ono mora da vidi i onda počinje polako da se opredeljuje, da se određuje da li je za ovaj sport, da li je za onaj sport. I neke stvari, pogotovo u našem društvu, su važnije da vam taj sport bude u blizini kuće, da se ne gubi puno vremena, dete to je dosadno mlađem uzrastu da putuje negdje pa se vrati, kraći mu trening nego putovanje i tako je. To su bitnije stvari, a to je mnogo bitno od vas trenera, da to dete zavoli sport, da nauči da treba nositi čarape na trening, a ne da mu mama pakuje, da zavoli sport, da zavoli druženje, da se pronađe da li je za kolektivan, da li je za individualni sport. I vi ste uradili veliku stvar. Da će to dete dode da igra sutra ragbi, pa nema veze, ali ono će vas da pamti kao svog trenera koji ga je naučio osnovnim stvarima sporta, otvorio mu svet sporta koji je sjajan. I ako ima podršku roditelja u tom smislu koji vi, to će sutra bude srećno dete. A mislim da nam je to cilj, pre svega.
koleginice. Miljane, hvala vam od srca u ime celog tima Novak Đoković fondacije i Novak tenis centra. Verujem i u ime svih prisutnih i ovdje i onih koji nas prate. Ovo je samo jedno u nizu naših razgovora na ovu temu. Nadam se da ćete ponovo naći vremena za neku od ovih tema. Kao što smo konstatovali, malo je vremena za ovakve priče. Hvala svima koji ste pratili i nastavite da nas pratite.